You are being told not to go out. You are being told not to go out. You owe it to them to listen to that directive. I've spoken with the chief medical officers of all of Nevada's hospitals to get their assessment of our current situation and most responsible next steps. They have advised me that the most effective course of action is to direct all Nevadans to stay home and for non-essential businesses to close to the public for 30 days. My ultimate goal here is to come together as Nevadans to save lives. That requires aggressive strategies aimed at mitigating community spread. Medical professionals have made it abundantly clear that there is no treatment. While a vaccine is being developed, we don't have time to waste. Veliki pozdrav svima, pozdrav iz Amerike, iz države Nevada, iz Hendersona, u jeku pandemije planetarnih razmera. Javljam se, evo, po drugi put, da vam otprilike kažem kako je ovde neko stanje. Što se Amerike tiče, tu je vanredno stanje. Dakle, ovde imamo najkritičnije države, to je država New York, Kalifornija i Washington. I mislim da sve tri imaju najdrastičniji lockdown, se ovde kaže. Kalifornija, sinoć je njihov guverner proglasio i naredio praktično da se ne izlazi iz kuća. Mi imamo nešto slično, ali naše nije u toj meri da mi imamo zabranu izlaženja. Kod nas je guverner istoga dana kada se to desilo i kod vas u Srbiji, o Srbiji sad govorim, kada je proglašeno vanredno stanje i zabrana kretanja licima koji su preko 65 godina i sve potom što sledi. To isto veče je naš guverner Nevade zabranio, odnosno naredio da za svaki biznis, znači svi koji ne moraju da rade, koji nisu suštinske, oni to zovu koji nisu essential biznis, da moraju da se zatvore. Znači, bukvalno od frizera, restorana, sve se to zatvara. Rade isključivo policija, vatrogasci, znači lekari i koliko sam naknadno saznala, mada mi je to sad tema koju ću morati da malo pročačkam, moj suprug radi on je arhitekta i radi u jednoj dizajnerskoj firmi, ali imaju construction, znači to nisam sigurna pošto on recimo mora da ide na posao. 90% ljudi ne radi i savjetuje se da ljudi ne izlaze, da se ne skupljaju više od desetoro. Mislim da ljudi to poštuju, mislim da treba da se to shvati vrlo ozbiljno, bez obzira na sve teorije zavere o kojima mi govorimo, bez obzira na to što mi zaista u današnje vreme imamo tu, da kažem, averziju i sumnju kada su mediji u pitanju, zaista toliko ima dezinformacije i lažnih nekih priča, nikad ne znaš ko ti šta servira. Međutim, ukoliko postoji šansa, vidimo da ima, da je ovo zaista jedan opasan virus koji napada, koliko sam sad čula juče, da napada i mlađe, znači nisu samo stariji. Mislim, ovo nije sad širenje panike, jer postoji varijanta kao, eto, šta su mediji. Juče se pojavila ta vest kao da imaju zabrinjavajuće podatke Francuske i iz Italije, da je veći broj tih mladih koji oboljevaju, pa smo onda videli neku decu i tako dalje, znači koji ozbiljno mogu da obole. Onda je to stvara i tenziju, naravno, kod naroda. A onda se javi neki isto lekar koji kaže ne, to nije tačno, to je zato što u Americi su mladi potpuno poludeli, pa sad ponašaju se kao da je ovo neka vrsta prolećnih praznika, pa onda se skupljaju žurke, idu ovamo, idu namo, pa kao eto da bi njih malo preplašili. Sve u svemu šta god daje, baš u tom haosu što je to tako što se ne zna, mislim da treba se strogo pridržavati. Mislim, ono, ne trudite se da ne poludite, ali jednostavno da stvarno utičemo svi da se to smiri. Jer ja sam, pre nego što su te mere donete, pre nekih nedelju dana, pričala sa Zetom, baš vezano za špansku groznicu, taj grip stravičan koji je bio 1918. godine, koji je pokosio pola planete, praktično da tamo gde se pojavio prvo, kad je u pitanju Amerika, na istočnoj obali, ne znam tačno koja država, tu je bilo strašan balans žrtava i znači obolelih i preminulih. A onda ubrzo zatim su jednu drugu državu u Americi totalno zatvorili,
Ono što se sad dešava kod vas u Srbiji i što se dešava ovde u Americi, u nekim državama, mislim, uključujući Las Vegas otprilike, a to je to izolovanje od drugih i pokušaj sprečavanja širenja virusa i tada je urodio plodom, tako da ta država koja je preduzela te striktne mere bio je mnogo, mnogo manji broj žrtava na kraju kad se sve to završilo. Naš predsjednik Trump je još u januaru zabranio ulazak Kinezima, znači iz Kine i svuda iz sveta, što su neki okarakterisali kao rasistički postupak. Ja se sa tim ljudima ne slažem. Ja mislim da on super to uradio i mislim da tako treba. Na kraju krajeva, Italijani to nisu hteli da urade. Oni su to smatrali da to suviše preterana mera, da je možda rasistički. Mislim, na kraju se sad zatvaraju. Cijela Evropa od svih se zatvara. Ovde se zatvaraju u Americi međusobno države neke da ne može se uđe i izađe. Znači, u takvim situacijama, mislim, ja razumijem da je sve politika, ali više su mi dojadili i to, mislim. Baš sam pričala sa Lunom iz Londona i to je bilo pre nekoliko dana. Oni tada u to vreme imali su, kao postavili su dva načina borbe protiv tog virusa, znači protiv pandemije. Prvi način je taj totalni vanredno stanje, zatvaranje svega, a drugi način je da pustiš jednostavno da virus praktično uđe u sve sfere društva i ko preživi, preživeo i tako će se kao steći imunitet. Međutim, zato mi je to tek suludo što mislim da se to juče dogodilo, da su tek juče oni krenuli da zatvaraju škole. Znači, oni su sad taj sistem koji su kao princip koji su primenjivali, sad su se okrenuli nešto drugo i onda normalno da pomisliš, čoveče, pa je li to stvarno toliko strašno? Pa ja nisam još izlazila do prodavnica i odlazi Ivan. Ja ću vam pustiti da vidite, evo juče kako izgleda Whole Foods. Meni neki pišu da ja lažem, da uopšte to nije tačno. Jedan komentar je bio, ima delova grada vratno gde ima. Mi imamo ovde jednu prodavnicu gde može se nađe po nešto, nećeš crći od gladi. Ali recimo kad mi je trebao krompir, nema. Toaletnog papira nema već dve nedelje. Vode nema, nigde. Konzervi nije moglo da se nađe tada. Znači testa, bilo kakav sos, sve te neke stvari koje, znači, nema. Juče, prekjuče, moja sestra je bila u prodavnici Whole Foods, to je prodavnica kao malo zdravije, malo bolje hrane, potpuno prazna. Ali doslovno i bukvalno frižideri, zamrzivači, ja ne znam, jedino ne znam koje doba dana, da li možda ujutru ima pa do popodne se to. Ona je bila do duše oko podneva, a suprug je i sin su išli juče i pustit ću vam video, znači zaista nema. Vegas je zaista prazan onako i osjeća se ta neka apokaliptična neka energija koja uopšte nije prijatna, koju samo smo gledali na filmovima na Netflixu, sad mi je žao što sam gledala te filmove, da uopšte mi upozvesti te neke stravične slike. Puno je stvari koje ne bi trebalo da čujemo. Kinezi optužuju Amerikanci, Amerikanci optužuju Kineze. Ko je to stvarno napravio, šta je, to pojma nemam, navodno to su fakti. Kinezi jesu to zaista krili, da njihovi lekari, oftalmolog koji je otkrio taj virus, on je inače i umro od tog virusa, ne znam koliko ih umrlo, ali ja mislim da je oko 8 lekara u pritvoru, su ih zatvorili zato što su oni hteli da kažu javnosti i da obaveste svet šta dolazi. Ali eto, toliko o tome, ne znam šta da mislim, mislim, svaku informaciju kao razmišljaš da li jeste, da li nije, trudiš se da ne izludiš, ali mislim da svi treba negde da sada se potrudimo da pokažemo kakvi smo ljudi, da se trudimo da budemo dobri jedni prema drugima, da mislimo jedni na druge i na sebe i na druge, da ne ugrožavamo izlascima i glupiranjem druge, da primenjujemo neke sve te mere koje nam preporučuju i mislim da treba da iskoristimo sve ono što smo učili za života,
ako smo se bavili našim unutarnjim bićem, znači duhovnošću, i ako smo verujući ljudi, da bi trebalo da upotrebimo. Pokazuje se vera upravo u ovakvim situacijama, a znamo da smo svi na iskušenjima, da nije lako koliko god ti znaš i odnosno veruješ. Znači, vremena su teška, ali mislim da uz neku dobru literaturu, uz ograničavanje ipak tih vesti, bilo bi dobro da se gledaju lepi filmovi, da se nekako iskoristi to vreme, da se malo zbližimo sa porodicom. Treba se truditi da iskoristimo koliko je najbolje moguće ovo što sada, i da verujemo, da se svi nekako molimo da će te sve mere koje svi treba da preduzimamo, da će doprineti da to malo nevidljivo džubretance od virusa da samog sebe pojede. Ali svakako nikako ga ne treba podcenjivati, taj virus. I ja kad neko kaže, ma šta, prave paniku, ovo ono, ja samo kažem prvo da skočimo pa da kažem, prvo skoči pa onda kažemo hop, jer zaista volila bi da sve to prođe pa da onda pričamo o tome, a ne kao misliš ma ništa, ništa, i onda kao ponašaš se kao da se ništa ne dešava, i na kraju se uvek je better safe than sorry. Svakakve priče čujem, mene zovu neki iz Srbije, ono da mi kažu, jao, rekao je Trump, ne znam, trajeće 18 meseci, ne znam da li je tako rekao, mi se pripremamo za najgore, ali ja mislim da Amerika, već sam rekla, uopšte nije na to pripremljena, to se vidi. Mislim da ovde, kad te sagleda cijela situacija, u najavi velika kriza ekonomska, ali kad kažem kriza, velika kriza, koja će da premaši sve ono pre, već sad imamo veliki broj ljudi koji su dobili otkaze, jer jednostavno ne, ovde je sve stalo. Ja pričam sad konkretno najviše za Las Vegas, koji je grad gde 90%, 95% svih prihoda je od turizma. Sve je zatvoreno. Hoteli, kazina, mislim, to ne radi. Znači, kad se i sve vrati u neku normalu, trebaće vreme, ljudi će pamtiti ovaj haos sa maskama, mislim, trebaće vreme da se ljudi opuste, da dođu tako samo da sednu i da svi pipaju onaj isti slot mašin i ono sve, mislim, to će se baš odraziti na ovaj grad i na ovu državu. Amerika stvarno ima dosta nestabilnih ljudi, mislim, koji svaka zemlja, i ima veliki problem sa tim zdravstvom, i mnogo ima tih i mentalnih slučajeva nestabilnih, koji niti imaju adekvatno lečenje ili ako bi hteli nemaju osiguranje. Sad u ovoj celom haosu, gde normalan čovek je na ivici da to više ne bude, može će biti nestašica lekova, u smislu će ono to teže da se dođe do lekova, kad ne ide se po lekarima i tako dalje. Pa onda, s druge strane, ova nacija nije navikla na vanredne mere ovih razmera, mislim, to ne pamte ni naši roditelji. Onda drugo, ovde su svi naoruženi. Mislim da neko mi je rekao od prijatelja, nema da se kupe meci. Znači, oni su svi već pokupovali sve i za ne daj Bože, jel, da se, ne znam, da se čuva hrana, ja nemam pojma. Tako da, ako ovo duže potraje, i ovih mesec dana će biti stvarno strašno što se ekonomije tiče, ali daj Bože da ovo sve prođe i da se svi vratimo na naše, tamo gde smo bili pre svega ovoga. Ali bih isto voljela, kada se vratimo, a vratit ćemo se, da ipak promeni se nešto u nama, da ljudi, kao što ste videli vratno na mrežama, usporila se planeta, sve je stalo, te fabrike, očistio se vazduh, Kina više nije tako bila zagađena, ne znam, u onim malim kanalima kroz Veneciju pojavili su se delfini, pojavili su se labudovi, tamo to sve bilo prljavo, prosto je prodisala planeta od kako smo mi usporili. Zagađujemo prirodu svaki dan, plastikom, ovim, onim, na način života. Postali smo mi smo generalno svi na neki način robovi, jer nemamo to slobodno vreme. Biti slobodan je gospodariti slobodnim vremenom. A ti ovde, znači, ideš i radiš za nešto, kao čekaš to nešto, obezbeđuješ budućnost, da imaš finu penziju ili ne znam nija, da imaš kuću, da deci obezbediš školovanje, koje ovde u Americi jezivo skupo, i na kraju desi se ovako nešto, ili ne mora se desi pandemija. Ljudima se dešavaju neke situacije zdravstvene, ovako, onakve. I sve to jednostavno kao da nikad to nisi radio, život si protraćio,
video sunca nisi, ujutru odlaziš, uveče se vraćaš i samo si u tome i gde je tu život, gde je tu priroda, gde je ono što smo ipak neke moje, možda još generacije, znači ja imam, ja ću 44 godine i pamtim i to neko vreme i onih telefona bežičnih i gde smo svi koliko toliko normalno funkcionisali, nismo imali takve strahove, nismo imali, sad imamo tehniku za sve da nam ubrza, imamo aparate, da nam samelje ovo, ne moraš da seckaš i sve to. I svega toga imamo, a nikad manje vremena. Tako da, mislim da ovo sve možda i nije slučajno, ali poznavajući ljude, opet mislim da će nekako sve to da, skloni smo da zaboravimo. Kad je neka frka, onda svi, jao, samo to, ne treba se sekirati, ne treba ovo, ne treba ono, treba samo živeti. Posle kad se vratiš u kolotečinu, te unese da li posao, da li život i opet sve po starom i opet juriš beznačajne stvari i opet trošiš vreme na gluposti, a život prolazi, jednom se živi, mislim, gde je duša, gde je to nešto što je suština nas samih, a što nije ovo spoljašnje, naš habitus i naše fizičko telo koje nije nebitno svakako, ali želim da vam se također zahvalim što ste mi se javljali u komentarima. Nisam stizala sa ono svima da vam odgovorim. Uglavnom sve stignem da pročitam, ja mislim. I mnogo ste dragi, mnogo vam hvala zbog toga. I nadam se da će biti još nekih pomaka na bolje, kao što je bio taj pomak što sam čula juče od Trumpa. Posle čujem da se kod vas to pročulo, da to dolazi od Kineza, da taj lek protiv malarije, da li udružen sa azitromicinom, antibiotikom ili ne, da je potencijalna terapija za ovaj virus. Nadam se da će da stvarno nešto urade. Amerika isto ima veliki broj stvarno odličnih tih stručnjaka i naučnika i koji su nezavisni, koji nisu potkupljeni. Nadam se da će oni uspjeti nešto da urade, da proizvedu neku i vakcinu, koliko god to strašno zvučalo. Znam da su mnogi protiv vakcina. Ja sam protiv ovih loših vakcina. Ono što sad oni rade. Mislim da je nekad bilo drugačije. Na kraju krajeva i variola vera, mislim, od nje smo se spasli 70-ih zahvaljujući vakcini. Tako da čovjek mora da bude malo smirenog uma, ali to je stvarno teško u ovim situacijama kad smo bombardovani sa svih strana, kad živimo jedan život koji je totalno, ne možemo da se krećemo normalno. Dođi, Soki, dođi. Ne može da se kreće, cuka, dođi, cuka, da ti malo dođi. Dođi, vamo, dođi. Svi smo ovde praktično jedno. U ovom momentu ono što ta lepa stvar je to, mislim, u tom haosu, što svi razmišljamo na sličan način, svi želimo jednim drugima i sebi dobro i pokazuju se i ljudi koji su humani. Ovde u Vegasu postoji jedan čovek, Markus Mitchell da se zove. Njemu je prva supruga preminula od kancera. Mislim da, ne znam da li ponovo se ženio, mislim, nisam sigurna, ima sina. A on se bavi, on čini dobra dela. On, recimo, skuplja, na primjer, novac pa daje nekome pa iznenadi, pa onda ide kupuje, kad je bio sad ovaj haos oko nestašice vode i papira, on je kupovao to i odnosio ljudima i poklanjao, znači, paying forward se zove, unapred ti nekome daš i učiniš neko dobro delo. I zaista divno je videti kada postoje dobri ljudi i pogotovo kada u ovakvim situacijama je nestašica svega, pa i lepe reči, jer nemaš prosto, ne družiš se s ljudima, ne viđaš ih i mislim da to mnogo znači, tako da svi treba da budemo, da mislimo jedne na druge i da čuvamo, da ćemo svi izaći na kraju, verujem, iz ovoga. Uskoro se javljam ponovo, osjeti mi dobro, čuvajte se i vidimo se. Ćao. Ćao. Ne izlazite iz kuće, bez preke potrebe. Ovo je stvarno, treba ozbiljno da se shvati. Ćao.